Koji je ovo bend? Mi se zovemo Ilox. Ilox. Da. Iz? Rijeke. Dobro, to je vaša autorska pjesma? Je. Zove se? Prijatelji. Ajde, malo čut. Ilox. Samo sreća ostaje. Samo sreća, sreća ostaje. Prijatelji, prijatelji, dođite noćas, ne dođite ti. Dođite mi, dođite mi, dođite noćas, ne dođite si. Dođite mi, dođite mi, dođite mi, dođite mi, dođite mi, dođite mi. Odjednom mi dođemo. Ti dosta uvjerljivo pjevaš, ali to kao cjelina jednostavno nije pilo vodu, barem po mom dubokom uvjerenju. Hvala vam na komplimentima, svejedno.